Švedska se već godinama ubraja u jednu od 10 najboljih zemalja za život na svetu. Ima svoja neka posebna pravila. Imala ih je i u vreme korone. Veruje da rad u kombinaciji sa kreativnošću i slobodom izbora daju mnogo toga. E, da li je taj model baš svugde primenjiv? Šta mi možemo da naučimo od Šveđana? A šta oni mogu da nauče od nas? U čemu je tajna uspeha IKEA i Oriflame-a? Šta je to svidišnost i da li možemo mi da naučimo da cenimo svoje kao što to oni čine? U goste smo pozvali Kosovku Tičić, ona je regionalna direktorka Oriflame-a za Zapadni Balkan i Jana Lundina, ambasadora Švedske u Srbiji. Oni su gosti Uranka. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, Jovana. Dobro jutro, dobrodošli, izvolite. Hvala. Jao, pa kada bi trebalo da mi učimo od vas nešto... Ne znam. A nekako mi se čini da mi učimo svakoga dana, da smo takav narod. Šta je to što biste najlakše mogli da primenite u Srbiju, a tiče se onoga što primenjujete u Švedskoj? To nije lako pitanje, ali transparentnost možda je jedna stvar. Mi se trudimo da budemo transparentni. To se odnosi i na poslovni i na, da kažem, državni sektor. To je jako bitno za svako društvo. A da li postoji nešto što ste vi, recimo, od nas mogli da naučite u vreme pandemije? Oj, rano je za ovakva pitanja, izvinite, ali dobro... Mislite, rano jutro ili još nije prošla pandemija? Možda i to, ali da recimo nešto, mi smo impresionirani od toga kako je Srbija vršila svoju vakcinaciju i kako je uspela da... bolje nego većina evropskih zemalja što se toga tiče i od toga možemo sigurno nešto da naučimo. Imate interesantan sistem za državnu digitalnu administraciju, recimo, i to možda nešto ima i za nas. Da. I šta je nama bilo interesantno? Čini mi se da je vaša zemlja bila često, ne samo u našim srpskim, nego u svetskim medijima, zbog upravo tog pristupa odbrani od korone. I koristio se izraz taj švedski model. U jednom momentu je delovalo da je taj model bolji od svih drugih modela koji se primenjuju u svetu. Onda je to sve palo u vodu. Rekli smo, pa pogledajte kakva je situacija tamo. To stvarno nije dobro. Kada se sumira situacija posle više od godinu dana, šta kažete za švedski model? Je li on bio primenjiv? Da li je opstao kao takav? Jer očigledno nije. Nismo toliko zatvorili škole koliko su drugi, nismo toliko koristili maske kao što su drugi možda, ali ne bih hteo da kažem da smo radikalno drugačije radili nego ostali. Imali smo i mi velike restrikcije i za putovanja, i za kretanje, i za kontakte sa starijim ljudima. Tako da ne bih hteo previše da potenciram razlike u tom kontekstu. Ja bih prerekao da... Eto, mi smo izgubili preko 14.000 ljudi. To je jako mnogo za Švedsko i ima 10 miliona ljudi stanovništva. I kad gledamo na komšije u nordijskom regionu, vidimo da su oni bolje uspevali što se tiče broj mrtvih i možda treba nešto naučiti od njih. Pa dobro, naravno, pa da, i verujem da će se tek preispitivati sada situacija u celom svetu. Ali isto tako je korona donela i nešto u Srbiji što nije bilo toliko primenjivano, a to je to online kupovina. I ja se sećam onog vremena kada je IKEA najavljivana da će stići u Srbiju, pa konačno stigla. Dakle, ne samo što ste vi bili ponosni i srećni, nego smo i mi svi bili srećni zato što kad IKEA odluči da negde dođe, to znači da ste vi stabilna, dobra ekonomija i da ste na pravom putu. I čini mi se da je taj online deo poslovanja u okviru IKEA, koji nije bio nama baš mnogo poznat, iako je postojao sada tokom korone, potpuno eksplodirao u najpozitivnijem mogućem smislu. Da li ste vi zadovoljni celokupnim dosadašnjim poslovanjem u Srbiji? Što se IKEA tiče.
I meni je jako drago da je IKEA došla pre 3-4 godine, s obzirom da se sećam vremena kad je trebalo da dođu 92. godine i tada nije uspelo, ali sad su tu i sad dobro posluju. IKEA sad integriše online trgovinu sa svojim plavim kutijama svuda na svetu, te supermarketi, i to dobro rade. IKEA je odličan primer jednog švedskog preduzeća koje se prilagođava novim uslovima. Ali da li će do totalnog internet prodaja doći ili da li će ostati te robne kuće, ostaje da se vidi. Ja mislim da će ostati. Da, pa menja se svet. Nekako mi se čini da ćemo tek prisustovati velikim promenama. Koliko kompanija posluje švedskih u Srbiji? To je, naravno, pitanje definicije, ali mi kažemo oko 200 imaju veze sa Švedskom i dobro im ide. Dobro im ide. Da. I kada ste malo pre na početku razgovora pomenuli transparentnost, vi stalno naglašavate da postoji 5 razloga zašto je važno poslovati sa švedskim kompanijama. Pretpostavljam da je transparentnost jedna od tih. Da. Šta još? Pa, transparentnost, pouzdanost, možda kao posljedica toga, održivost. Ja bih rekao i da su socijalno odgovorna preduzeća i prema svojim zaposlenicima i prema društvu. To su nekoliko principa. Inovativni su, imaju, konkurentni su već dugo. Kompanija kao Ericsson, koji vrši telefonsku infrastrukturu, postoji od kraja 19. veka i s toga vremena je među najznačajnijima na svetu. Jeste, tako da imamo duge tradicije. Ali to je nešto što je stvarno specifično za taj švedski model poslovanja. Dakle, imamo i kompaniju Oriflame koja obeležava 20 godina rada u Srbiji sada. I kad se pomene da je neka kompanija osnovana 1967. da posluje, da je dobra u svom core biznisu, dakle, kod nas 20 godina isto pređen jedan put koji je poprilično bio neobičan za srpski model funkcionisanja. Šta je ono što je ostalo iskonsko u kompaniji koju vi vodite sada? Pa upravo ovo, hvala Jovana, i evo da se nadovežem na razgovor, baš u tom pravcu svidišne sa ono što je suština naše kompanije, su upravo naše vrednosti i to švedsko nasleđe. I kao što je gospodin ambasador rekao, to su transparentnost, pouzdanost, inovativnost. I mogu slobodno reći da su upravo te karakteristike nama dale snagu i veliku prednost i u ovoj godini izazova, ovo godina koja je bila iza nas 2020. Upravo te stvari, te karakteristike, pouzdanost, inovativnost, transparentnost, poverenje koje smo izgradili kod naših potrošača u Srbiji su nam u mnogome pomogli da zaista ova godina bude jedna uspešna godina za nas i da iskoristimo sve ono što smo uradili u prethodnom periodu u oblasti digitalizacije i na onako jedan lakši način, tako da kažem, iskoračimo i pređemo na ovaj novi, potpuno novi online sistem rada koji smo već imali, ali sad u ovoj godini 100% online, što se kaže. A jeste, da, neverovatan je taj online. I u stvari shvatite, što je najgore, ulenjiva. Shvatite koliko je jednostavno i lakše. Jeste, ali pomenuli ste taj svidišnes. Šta je to? Ajde da nam malo to približim. Pa kada pričamo o lepoti, pošto smo mi kozmetička kompanija koja je posvećena lepoti na mnogo načina, pa upravo taj švedski pristup lepoti. Kada kažemo lepota na švedski način, mi podrazumevamo ne samo kako izgledamo, već i kako izgledamo, kako se osjećamo, kako živimo, kako radimo. Znači, jedan kompletan pristup lepoti, holistički pristup, jer u ovoj igri, u ovoj lepoti života sve je važno i Oriflame kompanija zaista želi da da svoj doprinos i podršku onako ljudima u svim ovim elementima. Od kvalitetne suplementacije do vrhunskih proizvoda, sjajnih proizvoda za negu kože lica, gde imamo jedan čitav ekspertski tim od 150 stručnjaka u 2 istraživačka centra koji rade u Dublinu i u Stokholmu. I znači povezujemo prirodu, opet ovo prirodno švedsko, jer uzimamo prirodne sastojke i pakujemo u moderne formulacije iza kojih stoji jedan tim
tim, ekspertski tim i sa velikim rezultatima onako. Da, ali ja znam, recimo, ne ja, nego svi mi znamo da je Oriflame kompanija koja imala svoje ambasadore, prodavce, ajde tako da ih nazovemo. I to je malte ne preteča online-a bila, samo što su ljudi išli peške, žargonski. Jel postoje danas oni? Kako da ne. I mi naše saradnike zovemo brand partneri, jer oni na najlepši način upravo prenose poruku i upoznaju ljude, prenose to iskustvo rada sa Oriflame kompanijom. I mi smo baš onako, taj model je veoma živ i danas vrlo aktuelan. Zato što svaku odluku koju donosite u stvari je preporuka. To je naš poslovni model. Preporuka zadovoljnih klijenata i naši brand partneri to sjajno rade i volim da kažem da mi u Srbiji imamo jednu sjajnu zajednicu od 20.000 brand partnera od kojih nekih 80% koristi i naš drugi proizvod. Mi imamo dva proizvoda, kozmetiku i poslovnu priliku. Tako da je poslovna prilika u ovom momentu vrlo atraktivan model online u 24 sata. Iz svakog kutka sveta možete preko Oriflame aplikacije, da uradite sve ono što želite. Poručite proizvod, razvijate biznis i evo možda još jedan važan moment kada pričamo o Swedishnessu i o tome koja je razlika i šta znači biti švedska kompanija u našoj kompaniji. Svi oni koji žele da se razvijaju, da grade karijeru, razvijaju svoje poslovanje sa Oriflame kompanijom, kompanija daje besplatnu edukaciju. Tako kako rastete i razvijate se, tako kompanija vas prati i mislim da je to veoma važna stvar. I u ovom vremenu promjena svesni smo koliko je važno znanje i stalno usavršavanje, a tu švedska kompanija zaista čini onako razliku i daje svoj maksimum i doprinos. Kada se uopšte pominju ti veliki biznisi i velike industrije, onda to znači i prljanje životne sredine, pa onda svi stavljaju prst na čelo pa kažu pa to nam možda i ne treba, pa kako ćemo mi u Evropsku uniju, jedno od osnovnih poglavlja se upravo tiče zaštite životne sredine, i vi generalno ulažete dosta i finansirate projekte koji se tiču zaštite životne sredine. Gde smo mi tu kao Srbija u odnosu na vaše očekivanje? Pa, ipak negde na početku, to treba reći. Srbija danas ne čisti mnogo svoje otpadne vode iz domaćinstava i to treba promeniti radikalno i to će se sad uraditi naredne 10-20 godine i Švedska i Evropska unija će to podržavati. I sad idem za dve nedelje u Niš gde se sad priprema jedan zavod za prečišćavanje otpadne vode grada Niš. To ste vi finansirali, između ostalih. Mi ćemo finansirati projektovanje za tender. Dobro. I tender će finansirati Evropska unija i srpska vlada. Tako da, to je jedan dobar primjer toga kako mi radimo sad. Pre nego što Srbija postane član Evropske unije, mi smo već krenuli sa tim radom. Otvaranje poglavlja 27, koje je od značaja za životnu sredinu i za Evropsku uniju, će slediti, ali bitno je da se već sada radi i da se već sada investira i stvara radna mesta za te koji grade sve te zavode i svu infrastrukturu u vezi toga. Tako da, ovo je priča koja će imati srećan kraj na neki način, gdje će se... Ako bude bilo dovoljno para. Da, ja ubeđen sam da će biti dovoljno para i da će se sve te probleme rešiti vremenom. Naravno, malo je žao što nije ranije došlo to, ali sad će da se reši. Pa dobro, kad ste vi počeli? Dakle, na tom putu, ako smo mi na početku, gde ste vi kao Švedska? Evo, mi smo već krajem 60. godina primetili da nešto nije u redu sa Baltijskim morem. Baltijsko more je postalo prljavo kao posljedica veštačkog đubriva u poljoprivredi svih zemalja okolo Baltijskog mora. I mi smo krenuli sa jednim ogromnom programom investicije da bismo spasili Baltijsko more preko zavoda za prečišćavanje otpadne vode u svim zemljama, ali Švedjani su krenuli prvo. I tek sada smo pri kraju tih investicija u celom regionu. Sad su sve zemlje, države oko Baltijskog mora sredili svoje
svoju vodu i ima nade za Baltičko more. Vaš Jadran, dobro, nije više vaš Jadran, ali Crna Gora, recimo, Jadran je još mnogo čišći. Jadran je mnogo čišće more. Imali ste u tom smislu sreću, ali ostaje da morate da spasite vaša jezera, vaše reke i Dunav, ogromna reka koja će... Koji se ne tiče opet samo nas, nego regiona. Tako je, ide u Crno more i čujem da Crno more ima probleme. Tako da, to je taj posao, to je evropska saradnja u suštini i to je nešto jako pozitivno. Dobro, samo mi recite, gde ste na tom putu? Ste na sredini ili ste pri kraju? Što se Srbije tiče. Što se Švedske tiče? Pa mi smo na neki način pri kraju što se tiče infrastrukture za prečišćavanje vode. To je sve manje više okej, ali Baltičko more... To će trajati pre nego što bude radikalno bolje. Da, to je jedan dugoročan proces i nešto što mora da se održava. I onda kad ga uradite, pretpostavljam da tek onda kreću još nova ulaganja. Klimske promene su jedan novi izazov u tom kontekstu, jer to utiče na mikrobiologiju mora i na situaciju što se tiče životne sredine. Tako da to je novi izazov koji mora novim sredstvima da se finansira. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vam srećno i da naučimo šta je taj švidišnes.